Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovani Solisovci, dragi gosti i prijatelji. Dobrodošli na Dan agenta. Dan posrednika u prometu i zakupu nepokretnosti u Republici Srbiji svake godine obeležava se 9. maja, a Solis nekretnine u susret tom danu drugu godinu za redom obeležava ponosno svoj Dan agenta, dan posvećen vama, agentima koji svakodnevno gradite priču uspeha na tržištu nekretnina. Kažu da je agent osoba koja nađe dom za svaku priču i priču za svaki dom. Agent nije samo posrednik. Agent je tragalac za snovima u domu, tumač želja, pronalazač rešenja, posrednik između mogućeg i nemogućeg, stvaralac prilika, istovremeno i psiholog, maratonac, diplomata, motivator, detektiv, prodavac, pravnik, savjetnik i ko zna šta još. Biti agent nije samo posao, to je stil života. Samo vi znate koliko iza svakog uspešnog posredovanja stoji znanja, posvećenosti, organizacije, truda i velikog srca. Upravo zato danas slavimo i promovišemo ovu profesiju i sve vas koji svakodnevno, dostojanstveno, uporno i sa osmehom živite agentski život. Zato vas pozivam da uživate u današnjem programu, učestvujete, zabavite se i inspirišete jedni druge, jer svaki korak koji napravimo zajedno u Solisu čini nas uspešnijim, jačima i spremnijima za nove izazove. Još jednom, dobrodošli i hvala vam što ste ovdje. Sada ću pozvati Gordana Lemajića, vlasnika Solis nekretnina, da vas uvede u program Dana agenta. Hvala, Vera. Šta reći o agentu posle ovoga svega što je sad Vera malo pre izrekla, ali tačno je, agent je sve ovo što je ona spomenula i agent je u stvari osnovna jedinka po kojoj može da se meri snaga agencije. Zato i radimo na tome da agent bude što uspešniji, što snažniji, što veštiji, što srećniji, što zadovoljniji. Dakle, ovaj Dan agenta ja proglašavam otvorenim i čestitam vam. Hvala i gostima koji su uveličali ovaj naš događaj. Sad ću ih prvo pozdraviti. Damira Borića, Nenada Đorđevića, Jelenu Joksimović, Ljubinku Todorović, Vladimira Joksimovića i Dejana Talijana. Oni su naši današnji gosti. Ne znam sad da li nam je došla komšinica iz mesne zajednice i nju sam pozvao, ne vidim, sad će ona stići, dobro. Borić i Đorđević su iz Beograda, a Jelena, Ljubinka, Vladimir i Dejan su gosti iz Kragujevca. Naše kolege, agenti i ljudi koji rade ovaj posao više decenije. Prvo bih rekao, dakle, nije slučajno što su oni ovde sa nama, to su ljudi koji rade permanentno na pojačavanju snage agenata i, dakle, imamo zajedničku misiju, zajednički cilj da stalno i uporno i istrajno povećavamo i povišavamo ugled delatnosti u našem društvu. Naš posao je takav da radimo sa širokim ciljnim grupama. Gotovo svaki stanovnik naše države je u jednom trenutku i naš klijent i zato je bitno ovo što mi radimo. Molio bih sada Damira Borića da priđe i Nenada Đorđevića. Damir Borić je predsednik grupacije Nekretninaša Srbije, a Nenad Đorđević je predsednik klastera Srbija i evo, molim ih samo da nam kažu dve reči koje oni žele, a koje će nam pomoći da podižemo ugled delatnosti. Znači prvo Damir, pošto je Damir stariji. Đorđević je klaster. Dobar dan, ljudi.
Ja vodim klaster nekretnine. Klaster je, ajde da kažemo, naša osnovna organizacija firmi koje su osnovali grupaciju. Nas sad ima 58, imamo članova, gore kod Amira 315 u grupaciji, ali suštinski klaster je organizacija koja je nastavljač tradicije udruženja Krov, koje je najstarije naše udruženje u Srbiji, osnovno davne 96. godine. Klaster smo osnovali 2010. godine i evo sad je 15 godina će biti u septembru. Želim vam srećan praznik, srećan dan pobede, dan poslanika u prometu i zakupu nepokretnosti i ne bi da vas zadržavam više. Kolega Borić je tu za opštirnije podatke. Evo ja prvo da vas pozdravim sve. Srećan vam vaš dan, pošto je danas dan agenta, kako sam ja shvatio, a koristim priliku da vam čestitam i sutrašnji dan posrednika u prometu i zakupu nepokretnosti, čiji ste vi bitan član. Znači, Nemanjić i vaša firma je uključena od samog početka i jedan je od boraca za uređenje tržišta. Nije 315, imamo 316, sutra će biti 320, jer imamo još 4 neobrađene predmete, tako da svakim danom... 320 agencija. 320 agencija, da. 320, ovo što Đorđević govori, klaster je nosilac te cele priče, jer preko klastera smo u komunikaciji sa izvršnom vlašću i to je ostalo, a u Privrednoj komori funkcionišemo kao u bazi. Znači, ono što je najkvalitetnije polako prelazi u klaster, tako da moram da vam kažem da je član upravnog odbora vaš direktor, na što mu se zahvaljujem i na podršci koju imamo godinama s njegove strane. Inače, grupacija je formirala i sekcije. Ovo je prilika da vidite Kragujevčani koji su uveličali vaš skup. To je predsjednik sekcije, zamenika do duše nema, jer Godinac je bio sprečen ili nije bio pozvan, ne mogu da tvrdim, ali u svakom slučaju na regionalnom nivou osnovane su sekcije, takvu sekciju imati u Novom Sadu, vi ste član i sekcije i rukovodstva sekcije. Još jednom da vam želim sve najbolje. Samo da pitam, pošto je dan agenta, koliko od tih 320 agencija, koliko agenata imamo u tih 320 agencija? Dobro locira uvek stvari. Znači, mi imamo 320 agencija kao članice koje zapošljavaju 50% radne snage. Znači, to govori da su članovi... 50% koje? 50% agenata upisanih u registru posrednika. Znači, ono što vidite na terenu, 50% je članica grupacije. Od 320, ako imate 1300 agencija, 320, to vam je 24%, ali imamo 50% zaposlenih u tim agencijama koji su upisani u registru posrednika. Vi znate koji su problemi, susrećete se, ja sam imao telefonski razgovor baš sa osobom iz Novog Sada, gde je skrenuta pažnja da na nelegalnu konkurenciju, odnosno neobjavljivanje naplate posredničke provizije i tako dalje, ali to su svakodnevni problemi. Susrećete se i rešavate te probleme i ovdje imamo legalistu. Da, a u tih 320 agencija ima 1000 i... Da, ima 50%, znači ako imate 2500 agenata, 1250 agenata... 1250 agenata u našem udruženju. Tako je. Dobro, zakon smo doneli pre 10 godina, je li tako? 10. Tačno 10 i ova dva čoveka su najzaslužniji za zakon koji imamo, a zakon nam je nešto, kako bi se reklo, temelj za dalje napredovanje u našem poslu i podizanje ugleda delatnosti kojom se bavimo. Zakon je usvojen 2013. godine, 31. oktobra, a na sutrašnji dan je počeo da se primenjuje u potpunosti, znači na 9. maja 2015. godine. Tako da 10 godina je sutra od početka primene svih odredbi zakona. I simbolično dan pobjede. Tako je. Dobro, onda će Damir da završi. Hoću, ja sam ostavio za kraj da vam čestitam. Čestitao sam vam praznik agenata, a sada bih želeo da vam kažem da vam želim sve najbolje za dan pobjede. Hvala.
sad bih pozvao kolege iz Kragujevca, Vladimire, molim te, i Dejane i Ljubinka. Da. Evo, možeš ti ovdje, Vladimir, pored mene. U stvari, Ljubinku ćemo dati. Ajde, izvoli, može Ljubinka, izvoli. Da. Aha, ne, tako si, dobro, može i tako. Ne, dobro je ovako, može. Mi smo svi ovdje kolege, Ljubinki, jedan mikrofon, vas dvojici, ćemo. Dakle, Vladimir Joksimović, naš kolega, vlasnik agencije Palma nekretnine iz Kragujevca, a Vladimir je i predsjednik sekcije Šumadijsko-Pomoravskog okruga, pa bih molio da nešto kaže o tome, ali prvo da predstavim, dakle, Ljubinka Todorović je vlasnica agencije Arena iz Kragujevca, 25 godina u poslu. Dejan Talijan, on je vlasnik agencije Kraguj iz Kragujevca, 15 godina u poslu. Vladimir Joksimović je isto 20 i nešto godina u poslu sa svojom agencijom. Dakle, Vladimir, evo prvo tebi dajem reč, pošto si ti ovdje po funkciji da imaš prednost. Kako stoje stvari u južno, odnosno u Šumadijsko-Pomoravskom okrugu, koliko tamo agencija funkcioniše, agenata, kako ide posao? Dobar dan, prvo da se zahvalim na pozivu, velika me čast što prisustvujemo u događaju. Mislim da je drug Borić bolji statističar od mene u vidu ovih brojki, ali... Znam to, on te i prati sad, nemoj da pogrešiš. Nešto ne pogrešim, ja sam nisam baš po tom pitanju... Ali kako ide posao? Da. U Šumadijskom i Pomoravskom okrugu mislim da je trenutno 63 agencije upisane. To je praktično polovina je u Kragujevcu od tog broja i ostalo je raspoređeno, znači nove veća mesta u smislu, mislim da je Aranđelovac, Ilenac, Jagodina i Ćuprija i Paraćin. To je to. Ovo ostalo ne funkcioniše, znači nema. To je to što se tiče brojnog stanja. Mislim da je... Agenti su upisani u registar posrednika. Da, od tih 63 agencije, čini mi se, mislim da je 50 agencije, jedan čovjek, jedna agencija. Da. Ovo ostalo je više od 2. Vas ima 4 u Palma nekretninama, u Kraguju isto 4 i koliko sam sad i kod Ljubinke 4, tako? Da. Dobro, a evo sad ovako neka stručna pitanja. Od koga naplaćujete posredničku naknadu? Posredničku naknadu naplaćujemo od prodavca. Isključivo od prodavca? Da. To je neko nepisano pravilo, dosta dugo sam on posle uvijek tako bilo. U stvari ne postavlja se uopšte pitanje, to znaju i vrapci na grani. Da je to tako, mislim, i da je to normalno u stvari. Da li bi želeo da naplaćujete i od kupca? Naravno, i o tome smo pričali dosta puta i spremamo se da nešto o tom pitanju i radimo. Najvažnije da postoji želja. Naravno. Od želje do... Da. Evo samo da proverimo, ajde se i Ljubinku da pitamo, od prodavca se od uvek naplaćivalo u Kragujevcu? Dobar dan svima, hvala na pozivu. Srećan dan agenta. Da, od uvek se naplaćivala od prodavca i što je najinteresantnije, kupac kad uđe u agenciju i traži našu uslugu, njegova je konstatacija, a mi ne plaćamo ništa. I to nas najviše nervira i sad razgovaramo da ako možemo da se dogovorimo sa drugim kolegama, da počnemo da naplaćamo proviziju i od kupca i od prodavca. A da li ćemo uspjeti u tome, to ćemo da vidimo. Mi smo ovdje u Novom Sadu počeli da pazimo na tu reč. U zakonu nigde ne piše reč provizija. Piše posrednička naknada. Kod nas u zakonu, odnosno na tržištu, ta reč provizija nekako ljudi imaju negativnu konotaciju, pa evo to je... Izvini, možda bismo mogli da kažemo nagrada, kao što imaju nagradu. Posrednička nagrada, da. Kao izvršitelje, da Dobro. Da čujemo Dejane, šta ti imaš da nam kažeš, kako ide posao u Kragujevcu? Dobar dan.
drage kolege. Približi mikrofon. Dobar dan, dragi kolegi agenti. Dakle, srećan današnji dan. Što se tiče poslovanja u Kragujevcu, ja sam vlasnik agencije Kragujevac stan u Kragujevcu, već nekih 13 godina. Što se tiče posla, Kragujevac je odlično pozicioniran u centralnom delu Srbije i okolni veća mesta i taj južni deo gravitira veliki procenat ka Kragujevcu, tako da je... Univerzitetski centar. Jeste, univerzitetski centar i malo se sad osetila ova situacija sa studentima i u Kragujevcu po pitanju konkretno izdavanja stana, obzirom da ja i vlada to dosta baš intenzivno radimo. Što se tiče poslovne klime, odlična je poslovna klima i za prodaju i za izdavanje i mi smo veoma zadovoljni. A što se tiče nekih promjena po pitanju tih posredničkih naknada, ok, potrudit ćemo se sve što je bolje vezano za nas. Važno je da definišemo cilj. Važno i veoma je važno da i ostale neke kolege nas podrže u tome, da ne budemo sami, tako da... Sada si me podsjetio i hvala ti na tome, podsjetio si me, rekao si da radite dosta zakupe, a znam da Vladimir i Palma nekretnine rade i upravljanje nekretninama i to radi dugi niz godina i vrlo uspešno. Ja sam bio kod njega i da vidim to, pa eto, molio bih te da mi daš samo mikrofon da ga pitam i volio bih da to čuju naši agenti. Vladimire, koliko klijenata, odnosno preformulisat ću pitanje, za koliko stanova imate ugovore o upravljanju nekretninama? Ajde, možda bi iskoristili drugi naziv za to upravljanje nekretninama. Gazdovanje, dobro. Gazdovanje, mislim da je bolji izraz, jer upravljanje malo asocira na upravljanje zgrada. Jeste, ali mislim da u zakonu isto piše upravljanje, ne gazdovanje, ali nema veze, gazdovanje, znamo o čemu je reč. U principu, to je usluga koju nudimo klijentima koja se zasniva na tome da u vezi izdavanja vodimo kompletan posao dela, ne samo striktno posredovanje izdavamo i to posle sve se završava tome, nego i vodimo računa o tom stanu. Dugi niz godina. Da, u smislu provere svih tih računa komunalija, naplate zakupnine, svih problema koji se dese u tom procesu. Imamo baš veliku bazu toliko ovih godina smo stvorili, tako da mislim da sad trenutno imamo nešto oko 150 takvih nekretnina u bazi koje vodimo do gazdova. I znači na dnevnom nivou komunicirate sa 150 zakupaca? Ili ajde na nedeljno, mesečno? Na mesečno minimu. Na mesečno, 150 zakupaca. Da li je to, kako je to na dnevnom nivou, to nismo nerali. Jel bude problema? Pa, bude problema uvijek. Razne prirode, mislim, da sad ne ulazimo u te neke sitne stvari, ali uvijek bude, mislim, to je dosta je to nekretnina i uvijek bude neki problem. Ali ih uspešno rešavate i malo živimo od toga. Da. Uhodali smo se, imamo neke mehanizme koje u startu postavimo kako treba, u smislu i ugovora i depozita koji se uzima i ljudi koji dođu u agenciju, toliko su odgovorni, nisu došli sa tom nekom namerom da nešto drugo rade. Dobro, evo za kraj, pošto imamo i sledi program dalje, da vas pitam, pošto ste u poslu više decenija, hteo bih kratak odgovor od svakog od vas, da mi kaže poređenje iz ranih 2000-ih, zatim 2010-ih i evo sad smo već 2025-a, da li se posao uozbiljava, da li idemo na bolje, da li reteriramo, šta predviđate da će biti za 5 ili 10 godina? Je odgovor treba da i ne, ili malo... Ne, malo mi obrazloži, šta predviđaš da će biti za evo, 2030. Da li se nadaš boljem ili misliš da postoje problemi koji će da... Ne znam, mislim, ja sam doživao i one probleme koje su bili 2007-2008 godine, kao i svi vjerojatno, mada je to nešto drugi je bio razlog u stvari što se to desilo. Da će doći do nekog prezasićenja ili neće svega ovoga, ne znam, ali generalno od tog, kad se tada to nešto desilo, uvijek išlo nešto uzlaznom putanju, znači
u smislu posla i svega ostaloga. Naravno, Nenad i Dan su nam projekti donošenje zakona, je to dosta ozbiljilo i svih tih propisa koje smo uspeli da proguramo i da... Čekamo i dopunu tog zakona. Da, tako da svo vreme je to išlo na bolje i neki naš ugled sada među klijentima je daleko bolji nego pre 20 godina. Tako da mislim da ide na bolje, a sad šta će biti 2030. Ipak. Moje mišljenje je da nek se samo kreće. Dejan, ti šta misliš? Što se mog mišljenja tiče, mislim da je od početka 2013. godine od uvođenja javnih beležnika i od izglasavanjem zakona o posredovanju prometu i zakupu nepokretnosti situacija dosta bolja i za nas posrednike, a i sigurnija za klijente. Tako da mislim da je to mnogo bolje, da je to mnogo poslovnije, da je mnogo korektnije za sve, a što se tiče 2030. godine, poprilično sam siguran da će to sigurno biti još nešto bolje, još nešto sigurnije za sve nas i važno je da je taj ugled posrednik u prometu i zakupu nepokretnosti podignut na mnogo veći nivo, zahvaljujući ljudima i udruženju iz Beograda, a i našim nekim, da kažem, požrtvovanjem i radom, tako da siguran se da će to biti mnogo bolje. Što se tiče cena, nadam se, nažalost, teško da će se to vratiti u neku 2007-2008 godinu, ali dobro. Ne bih ja rekao nažalost, ja volim da su više cene, onda su i više posredničke naknade. Da, malo se teže. Ali dobro, važno je da ima više uređenja. Važno je da se nešto dešava. Šta Ljubinka kažeš ti? Pa svakako naš ugled i sam posao mnogo je napredovao donošenjem zakona. Ljudi su mnogo više počeli da nas ceni i poštuju, nisu počeli ranije pred zakona. Kad im daš ugovor o posredovanju, tražiš ličnu kartu, svi su negodovali, bili nezadovoljni. Kad donošenjem zakona, to je postalo sasvim normalno. I sad kogod uđe u agenciju i kad mu tražiš ličnu kartu, više niko ne postavlja pitanje, čak i pitaju da li treba lična karta. Tako da mislim da posao dobija na respektu, što mi je vrlo drago, jer ja radim od 2000. godine i kad su ljudi mislili kao agencije su samo ljudi, tamo sede neki ljudi koji hoće da prevare ili prodavca ili kupca. To se sad potpuno promenilo i nadam se da će da doprinosimo našim radom, da doprinosimo da nam pozicija raste sve više u društvu. A za 2030. godinu mislim da će ljudi sve više da traže naše usluge. Sve manje vremena. Jeste, imaju sve manje vremena i prepuštaju da posao rade profesionalci. To je moja vremena. Možemo dakle da zaključimo ovako zajednički, čeka na svetla budućnost. Hvala vam. Hvala gostima iz Kragujevca, sedite, molim vas, evo sad mi nastavljamo. Hvala gostima. A sada, uvek je posebno kad imamo priliku da čujemo nekoga čiji rezultati ne govore samo o veštini i majstorstvu zanata, već i o posvećenosti, strasti i istrajnosti. Upravo takva osoba je i naš današnji govor. Njegov rad prepoznat je ne samo po ostvarenom prometu, već i po načinu na koji gradi poverenje sa klijentima, kolegama i cijelim timom. Danas će se nama podeliti priču o svom profesionalnom i ličnom putu, o uspesima, lekcijama, izazovima i vrednostima koje ga vode. Zato vas pozivam da velikim aplauzom pozdravite našeg kolegu Marka Petrovića. Inače, ja ću pisama u uvodnom dženu. Marko Petrović je neko, jedan od najuspešnijih agenata svojih nekretnina, ali neko ko svakoga dana ne priznaje granice, nego se trudi da ih pomeri.
Toliko o mom predstavljanju tebe. A sad ti izvoli, mikrofon je tvoj. Bolje ništa ne kvarim. Vera, hvala na lepoj najavi. Dobar dan gosti, domaći i dobar dan publici znanoj i neznanoj preko interneta. I moje ime ste i prezime čuli. Agent sam za nekretnine, oženjen sam sa Draganom, otac Aleksandra i Katarine. Rođen sam pre 47 godina, tu jedno 2 kilometra od središta naše agencije. Rano detinjstvo sam probao u Veterniku, završio svoj razred osnovne škole, ostatak osnovnoškolskog obrazovanja u Rumenci u kojoj živim sa porodicom, a kasnije sam školovan i nastavio u Novom Sadu. Prva poslovna iskustva sam sticao, to sam preračunao pre 30 godina kao gimnazijalac, knjižeći kalkulaciju u područnoj knjigovodstvenoj agenciji i gde sam sticao i prvo znanje i iskustvo od jedne u tada u najboljim godinama hrabre preduzetnice koja mi je puno pomogla u mom formiranju moje ličnosti i u izgradnji mene kao poslovnog čoveka. Ovo sad, dok sam došao, to je rezultat, to je bila osnova, a mislim da gotovo svaka osoba koju sam upoznao da mi je pomogla da se izgradim i kao ličnost i kao neko ko radi neki posao. Nakon dosta vremena u porodičnoj firmi, malo sam radio u struci, a kad sam odlučio da više ne želim da pružam tu vrstu usluga i da se ne bavim onim zašto sam se formalno školovao, malo sam razmotrio tržište, pozvao sam jednog agenta čiji sam bio neuspešan kupac stana, 2 godine prije tog poziva. Razgovor smo obavili u četvrtak ili petak i ja sam već u utorak bio angažovan u toj agenciji. Solis je druga agencija u kojoj radim i ne planiram da se to nešto mijenja. U toj prvoj agenciji sam sticao stvarno prva značajna iskustva iz našeg posla i zahvalan sam na tome, a pored tih znanja koja su stečena, nekako su rezultati izostajali, razmišljao sam šta da radim i onda sam donao odluku da postanem deo Solisa. Jako sam zahvalan na datoj prilici i na tome koliko se Solis trudi da mi budemo bolji sami sebi, bolji ljudi, sa više vrednosti i da budemo samim tim i bolji agenti da nas ne bude bolje. Tu su određene načela i vrednosti, pričali smo o tome pre neki dan i ja sam jedan od tih koji slobodu stavlja na pijedestal i ima jedna izreka koja kaže, daću nekoliko izreka u ovih par minuta i ima jedna izreka koja kaže kad god pomisli da si ti nešto prvi smisli i rekao, ne bi neko je to već prije tebe i rekao, ali ovo nisam čuo druga, možda neko rekao, a to je nešto što sam ja smislio, to je da sloboda nema cenu, ali se veoma skupo plaća i ja sa velikim zadovoljstvom plaćam cenu svojih odluka i uživam u tome. I između ostalog odluka je bila da budem, evo sada, da dođem do toga da sam sad ovde sa vama i da zajedno slavimo dan naše profesije. Saradnja sa kolegama je nešto što me ispunjava. Mi smo u jednu ruku, možda jednim drugima je čak i konkurencija, ali jako lepo sarađujemo i to se svakodnevno potvrđuje, pomažemo jednim drugima i prenosimo znanje, iskustva, imamo u nekretninu, da li imaš kupce i tako dalje. Svaka firma, svaka struka, pa i Solis imaju određenu obuku novih kolega. Solis je formalizovao to pre 3 godine kao proces mentorstva, čiji sam deo od početka, o tome ćemo slušati malo kasnije i sa zadovoljstvom sam uticao da se neki od kolega formiraju kao agenti. Onda ima jedno pitanje, u filmu Monty Pythona ima li života posle smrti, ima li života van posla, van firme? Ima. Ja sam eto kao što sam se predstavio oženjen, živim u porodičnoj kući u Rumenci, imam ženu, 2 ćerke i trudim se koliko god mogu vremena da provedem sa njima. Slobodno vreme možda se već evo. Ovo je razlog, između ostalog, zašto radim ovo, to su motive. Ovo je jedan od motiva bavljenja između ostalog našim poslom i koji ja mogu da
priuštim sebi, ali cena je ta što sam dosta angažovan, ali ja to radim sa zadovoljstvom kao što sam rekao naprijed. Tako da nađem vremena da budem sa porodicom, često se dan završava pitanje Geronimo Stilton ili neke druge knjigice, uz osmeh, a onda zaspimo. Zatim također volim puno vremena da provodim sa prijateljima, takav sam tip druželjubiv i na kraju nađem malo vremena i za sebe, da li to ujutru kad ustanem ili pred spavanjem. Možda neko od kolega i želi nešto da pita, ja što sam imao da kažem, rekao sam, zahvalan sam Solisu na onome što mi je pružio i ja se trudim da uzvratim, da li to mero bili nekom sličnom, ali za sada mislim da lepo sarađujem. Hvala. Marko, hvala ti. Podsjetit ću vas da na platformi Slido možete da postavite neko pitanje, ako želite, svim našim gostima, govornicima, a možete dostaviti samo komentar, pa ćemo na kraju programa se i time pozabaviti. Zadovoljstvo mi je da najavim troje ljudi, čije profesionalne priče najbolje oslikavaju snagu vođstva i međusobne podrške. Oni su danas predstavnici mentorskog programa Solis nekretnina. Prva među njima je Katarina Mutavdžija, istaknuta i iskusna mentorka, poznata po svom nepogrešivom osjećaju za talenat, strpljenju i posvećenosti svakom pojedincu koji krene put razvoja agentske karijere u Solisu. Njena uloga nije samo da nauči, nego i da usmeri, osnaži, podrži. Uz nju sa nama su i Milica Pavlovski i Uroš Nikolić, njeni nekadašnji mentiji, a danas njene kolege mentori, koji su, zahvaljujući iskustvu koje su stekli u mentorskom programu, prepoznali važnost zajedništva, učenja i davanja. Njihova transformacija od mentija do mentora govori o tome koliko je podrška u pravom trenutku, koliko je važna i koliko može da promeni tok nečije karijere. Zajedno donose autentičnu priču o tome kako mentorski program ne unapređuje samo veštine, već nas oblikuje i to ljudi. Katarina, Milica i Uroše, izvolite. Dobar dan svima, pre svega da pozdravim naše goste, moje kolege i sve one koji nas gledaju. Ja sam Katarina Mutavdžija, direktor prodaje i mentor u Solis agenciji. Pre svega želim da kažem da je moje veliko zadovoljstvo i čast što danas sedimo ovde sa mojim bivšim učenicima, a sadašnjim kolegama mentorima. Predstavila bih vam ukratko naš mentorski program po kojem smatram da smo jedinstveni na tržištu kao agencija. Mentorski program osmislio je naš upravni menadžment uz pomoć mojih kolega. Taj isti program prati i priručnik za početnike koji je vrlo pažljivo, precizno osmišljen uz pomoć kolega, upravnog menadžmenta, pa i ja sam sama učestvovala u njegovom usavršavanju i doradi. Mentorski program kod nas traje 9 meseci i osmišljen je sa ciljem da mlad agent što lakše uđe u sistem našeg poslovanja, kao i da se što pre osamostali u nekom svom profesionalnom radu kod nas. Mentorski program traje 9 meseci, smatrali smo da je 9 meseci upravo neko optimalno vreme kada početnik prolazi kroz ceo proces, uči kroz rad i na kraju kada izlazi iz mentorskog programa on je agent profesionalac. Ne znam šta bih još rekla o mentorstvu. Da, važno je da kažem, mentor uvodi početnika, svog učenika u sistem našeg poslovanja,
On prati njegov rad, pomaže, savjetuje, ali jako je važno da kažem da je mentor uvek podrška i prijatelj. Što će najbolje potvrditi vaši bivši? Jeste, Milica i Uroš mogu da kažu nešto o tome, a njima bih postavila samo jedno pitanje, ako mogu. Šta vas je podstaklo u radu sa mnom da i sami postanete mentori? Pa ovako, razmišljajući o tome svemu iz ugla agenta, iz ugla mentora, sada, odnosno tada mentija, ja mislim da je rad sa vama bio ključan za razvoj mene kao agenta, pa kasnije i za želju da postanem mentor. Ja sam došla u agenciju Solis nekretnine samo sa položenom licencom, bez ikakvog iskustva i što ja volim da kažem, što se nekretnina tiče, ušla sam samo u stan koji sam iznajmljivala na Vetelinari. Ništa nisam znala i osim što ste me naučili sve što znam danas, ja bih preistakla tu podršku koja je bila neprestana i koja je za mene zaista bila najznačajnija. Ukratko bih ja rekla da mi je dala krila. I negde kad je taj period mentorstva prošao, kod mene se u stvari javila želja da nekome budem ono što ste vi bili meni. Tako sam. Mislim da je Milica manje više sve rekla, ali zašto sam se odlučio šta mi je odgovaralo u mentorskom programu, pored nekog tehničkog znanja, ja sam ipak došao sa određenim iskustvom u Solis, ali kad dođete u novi sistem, svaka agencija ima neki svoj sistem i način rada, bili ste tu za mene da me uvedete u način rada, pored nekog tehničkog znanja, meni najviše značila da imam jednu osobu na koju se uvijek mogu osloniti, koja znam da mi uvijek čuva leđa. I da što se sjećam jednog primjera kad je to prvi put bilo, imao sam klijenta, ja sam se onako malo više razboleo, nisam mogao da dođem na pregovore, a kupac je htio da značajno spusti cijenu. I ja nisam ni razmišljao, znao sam da mogu da prepustim taj posao mentorki, bez razmišljanja, samo sam dao brojeve telefona, uputio je u situaciju i ona je samo javila da odmaram, da spavam i da će sve biti dobro kako jeste bilo. Zašto sam se odlučio da postanem mentor? Upravo što je Milica rekla, htio sam da prenesem taj osjećaj sigurnosti koji sam imao uz vas ovdje u Solisu, da prenesem na nove kolege kojima je to sve novo, koji ne znaju niko, koji tek ulaze u ovaj naš posao, koji znamo da nije lagan, koji na neki način i zanat i koji se s vremenom stiče, zato i traje 9 mjeseci. Vidio sam i priliku da ja lično rastem kao mentor, kao čovjek, kao agent, jer ću se dolaziti u situaciju da ja nešto ne znam ili da me nešto moji mentiji pitaju da testiraju moje znanje. Tako da ja dođem u situaciju da možda nešto i od njih naučim, a i dodatne organizacione veštine, jer nije isto kad morate da vodite brigu o vašim klijentima, a znamo da ih zna biti po par u isto vrijeme, i morate voditi brigu o klijentima vaših mentija, da izađete njima u susret, idete s njima na teren, da im pomognete oko pregovora, tako da i ja i dalje učim kako da balansiram to sve. Hvala. Ja ću vas da zadržite još koji minut, kako bi Gordon ispred Solis nekretnina uručio novim mentorima diplome o mentorstvu i sertifikat o završenoj edukaciji, a ujedno ću ispred Nenada Đedovića, koji je jedan od 3 novih mentora u mentorskom timu, da nam se pridruži. Evo, ovo su pisane. Milice, čestitam. Uroše, čestitam. I ovdje nam je i Nenad te čestitam. Možemo jednu
fotografiju, Igore, hvala. Nemaju trošak za uravljenje. Da. Stani, Vera. Pobjeda. Da, jako je važno to da imamo obuku i edukaciju. Hvala vam. Nastavite da edukujete ove ljude koje sad primamo u firmu. To nam je najbitnije za rast. A čuli smo malo pre da nas čeka svetla budućnost. Vera nastavlja sa programom. A sada vas vodimo na put agentskog uspeha kroz iskren i inspirativan razgovor između iskusnog doajena ove profesije, Dragana Petrovića, i mladog, perspektivnog agenta Lazara Jovanovića, čije najbolje vreme tek dolazi. Kroz crtice iz njihovih ličnih priča o agenturi, izazovima i prekretnicama, otkrivamo kako se gradi karijera jednog uspešnog agenta. Dragane i Lazare, izvolite. Ja bih počeo prvi. Vera, pre svega hvala ti na ovoj lepoj najavi, lepe reči si nam uputila. Ja bih prvi postavio pitanje kao mlađi i radoznaliji kolega. Dragane, vi ste jedan od doajena novosadske agenture, tu ste praktično od početka bavljanja ove profesije na ovom području, pa bih želeo da vas pitam kada je to sve počelo i kako je to izgledalo kada ste vi počeli, šta vas je navelo da se bavite ovim poslom? Prevashodno da pozdravim sve prisutne i da odgovorim na tvoje pitanje. Davne 1994. godine matična kuća Solis, kasnije je bilo malo nekih lutanja, ali pre 16 godina ponovo sam se vratio u Solis. Odlučio sam, u stvari bio je splet nekih okolnosti, studirao sam građevinu, završio srednju građevinsku školu i bio je neki period gdje nije bilo nešto posla i po savjetu jednog advokata došao sam na razgovor i tada je počela moje putešestvije u agenciji. Lazare, šta je tebe navelo da dođeš da se baviš ovim poslom? Dobro pitanje. Ja, iako sam mlad, imam 24 godine, ali već dosta toga sam prošao, da kažem. Ja sam završio fakultet za sport i fizičko vaspitanje i tokom celih studija radio sam u turističkoj agenciji i dobro mi je išao taj posao, bila je dobra i zarada i voleo sam to, bilo mi je zanimljivo. Međutim, taj posao nije baš najizdraviji po moje telo i nije posao kojim bi mogao da se bavim ceo život. Tako da, tu sam negde razmišljao i želeo sam da se stacioniram negde u Novom Sadu. A što se tiče fakulteta, volim sport i bavim se dan danas aktivno sportom, ali nisam želeo da to bude moja profesija. I negde u razgovoru sa agentima sam došao na ideju da bih i ja mogao da se okušam u tome. Prvo sam se zaposlio u drugoj agenciji gde sam proveo 2 meseca, međutim video sam tamo da mi se sviđa ovaj posao, samo mi se nije svideo način na koji je ta agencija radila, te sam na preporuku kolege Uroša Nikolića, koji je malo pre nastupao, došao do Solis agencije, obavio razgovor sa Lanom i uskoro počeo da radim. I u Solisu kad sam došao u Solis, video sam da su to potpuno drugačiji uslovi, video sam da se brine o svakom agentu, da bude zadovoljan i trudi se svi da budeš najbolja verzija sebe, tako da, eto, na taj neki način. Sad sam ja malo proširio ovo sve. Počeli ste pre skoro 30 godina da se bavite ovim poslom. Sad mene zanima kako je taj posao izgledao tada, pre 30 godina, znači dok nije bilo sve ove današnje tehnologije i kakav je bio put do ovoga danas? Dosta drugačije. Prevashodno, mobilne telefonije tad nije bilo. Postojali su neki pageri, ali to većina nikad nije ni čulo za to.
oglašavanje je bilo samo putem pisanih medija. Kod nas je postojao dnevnik, radilo se nedeljom, nedelja je bio udarni dan, jer smo uveče uzimali dnevnik kod Futoške pijace, donosili su, izutra smo od 8 sati pozivali oglase, punili našu bazu, pozivi su isključivo bili na fiksni telefon, tako smo komunicirali, nije bilo ni interneta, tek kasnije, negdje oko 1997. otprilike počela mobilna telefonija. Ja sam 1998. kupio prvi mobilni telefon i taj broj danas dalje imam. U ovom poslu sam, 31 godina. Radili smo u nekom prostoru, bilo nas je isto dosta, a radili smo u prostoru od možda jedno 50 kvadrata, po smenama. Nije bilo ovog zakona koji je donet sada, nije bilo, borili smo se kasnije da i ugovore o posredovanju, tek smo kasnije počeli da potpisujemo. Bilo je dosta nepoverenja i tako, uglavnom, bilo je dosta napornije raditi ovaj posao nego sad. Sad je dosta dinamičan, brz, učenje je bilo, svi smo između sebe razmenjivali iskustva i učili. Nije bio baš neko da nas nauči, jer smo bili u suštini tek kao novorođenče. Tek smo počeli da učimo taj posao. Imaš ti, sad ima mentorski program. Mnogo vam je lakše, imate iskusne ljude. Kako je tvoje iskustvo oko tog mentorskog programa i da li imaš neki karakterističan informaciju da nam preneseš? Ja sam došao sa minimalnim iskustvom. Ja sam došao sa nekim minimalnim iskustvom iz prethodne agencije, tako da sam tamo pohvatao te neke minimalne, te neke osnove u ovom poslu. Međutim, kad sam došao u Solis mentorski program je dobro organizovan. Svaki agent početnik ima mentora koji ga prati od početka pa narednih 9 meseci. Na početku mnogo intenzivno, zato što agent početnik ide sa njim na svaki teren i tu je sa njim za sve, dok kasnije kada agent već se malo osamostali, onda prati njegove poslove i uskače ukoliko je potrebno da pomogne. I broj mentora je uvek dostupan, može da ga pozoveš za pomoć. Ja, iako sam završio mentorski program, još jednom da zahvalim Katarini Mutavdži koja je bila moj mentor. Malo pre su Milica i Uroš pričali o njoj, ja imam samo još jednom da je pohvalim. Tako da danas, iako sam završio taj mentorski program, ona je tu da pomogne, a i generalno kolege, takva vlada ovde atmosfera da uvek imaš kolege kojima možeš da se obratiš. Znači nisi sam, nijedan agent ne zna sve, tako da dobra saradnja je jako bitna u agenciji i protok informacija međusobno među kolegama. Dragane, sledeće pitanje, kroz svoju dugu karijeru prošli ste mnoge situacije. Da li imate neku zanimljivu anegdotu koju biste želeli da ispričate? Tih anegdota ima, može i knjiga da se napiše, kad bi se skupili ovde nas trojice, četvorice, koliko radimo preko 100 godina, bila bi to dobra knjiga anegdota. Ne znam, nešto, nisam napomenuo da u periodu kad smo mi počinjali, nama je advokat radio ugovor i kucao je na pisaću mašinu, jer štampač je bilo pisao na imenici. Brojanje para, u ono vreme manjske. Ja sam imao situaciju 1995. godine, negdje februar, kupac iz Belog Manastira drži lanac radnji i doneo je
pazare otprilike skupio da bi kupio kuću i doneo sve sitne marke. Brojali smo jedno 2-3 sata to, zato što smo i u prvom brojanju našli 2000 maraka više. Tako da smo brojali to jedno, ali stvarno je doneo 2000 maraka više. Imam jednu situaciju gdje smo pregovarali, dogovarali sve i čovjek je otišao po kaparu. Čekali smo ga jedno sat i po vremena, kad smo zovnuli, javila se supruga i kaže, čovjek spava, nema pojma o čemu se radi. Tako da ima dosta tih anegdota. Ništa, to je naša neka kratka priča. Lazare, tebi poželeo da budeš uspešan u ovom poslu, da istraješ i da budeš bolji od mene dosta, ali da zdravlje te posluži i sve bude kako treba. Hvala vam, Dragane. Potrudit ću se da budem bolji, daću sve od sebe, a vama želim da se bavite ovim poslom dok god vi to hoćete, dok god možete i da vas zdravlje služi što duže. Hvala vam, Dragane i Lazare. Moguće je ceo vek... Ja sam u penziji. Da, kao. Ceo vek ostati u nekretninama i u profesiji agenta. A sada, najrazigraniji, najšaljiviji deo današnjeg programa, kviz brže bolje do kvadrata. Nažalost, nisu ovi kvadratni metri u pitanju, bit će jednog dana, ali evo, ovi kvadrati su u pitanju i idemo na teren gde znanje susreće zabavu, gde se bodovi broje brže od kvadratnih metara i gde svi imamo jedan cilj, da pokažemo da možemo da se zabavimo, da se takmičimo, a ko zna, možda ponešto i naučimo. Molim agente iz ekipe A da zauzmu svoje mesta za stolom, a vas da ih usput ohrabite jednim aplauzom. Kapiten Nenad Đedović, Marina Piladić, Nemanja Sekulić i Gabriela Oraš-Radinjer. Molim kolegi iz ekipe B, kapiten Boban Crnadak, Nikolina Župunski, molim kolega Stefan Vestinović i Aleksandra Kosta. Vežite se sada, naoštrite uhu, zagrejte prste, načulite uši i uključite sva čula. Jer krećemo, jeste spremni? Jeste spremni? Dobro. Onda kviz može da počne. Kao i sve u životu prvo pravilo. Prva runda pitanja se nosi naziv brzi kvadrat i pravila su sledeće. Ja ću vam pročitati pitanje koje će se pojaviti na ekranu. Neću vam čitati 3 ponuđena odgovora koja će sama izaći i dok poslednji odgovor ponuđeni ne izađe, nemate pravo da se oglasite zvoncem. Kada nešto gori, a ne, šipane, kada izađe poslednji ponuđeni odgovor, tada možete da reagujete zvonjem. U redu? Ko bude zvonio prije toga, neće imati pravo da odgovara. Imate 5 sekundi nakon poslednjeg ponuđenog odgovora da se oglasite. U slučaju da ne date tačan odgovor, sledi druga ekipa, iako ste se javili zbog prvi, druga ekipa ima prednost. 1 tačan odgovor, 1 kvadrat. Možemo, Zorane. Zoran je inače, izvinjam se, on sedi ovako malo pozadinski, je lociran, ali Zoran je, on je komisija za regularnost. Ako se budemo zapetljali, on će da su jeste ili ne. Bravo.
Isto bio. Radili? Koji dokument je ključan za dokazivanje vlasništva nad nekretninom? Držite prste u sebe. Može? Vlasnički listice. Zorane, tačno, ja znam napamet pitanja, ali Zorane, molim te da klikneš. Tako je. A možemo sledeći pitanje. Može? Sledeće pitanje. Koji marketinški kanal donosi najviše upita za stanove? Ekipa? Solis Society. To je tačan odgovor. Kada vidite ove procente, na šta prvo pomislite? Aha, ekipa B. Posredničku nakon. Bravo, nije provizija. Šta od navedenog ne pripada urbanističkom planu? Izvoli, Gabriela. Gabriela? Kako vrijeme sporo teče. Regionalni prostorni plan. Tako da. Ko od navedenih ne može potpisati ugovor o kupoprodaji? Marina? Maloletni desantni. Tako je. Šta znači katastarska parcela? Bobene? Sve, jedinica zemljišta evidentirano u katastru. Koji je od navedenih elemenata obavezan ugovor o kupoprodaji nepokretnosti? Aleksandra? Način plaćanja iznos cene. Da, bravo. Kada zakonski nije obavezan energetski pasoš za nekretninu? Marina? Bravo, Marina! Šta od navedenog nije prihvatljivo sredstvo obezbeđenja kod ugovora o kupoprodaji nekretnine? Marina? Koliki je PDV za novogradnju u Srbiji? Odmah ćemo im proslediti mogućnost odgovaranja. Izvolite. Ekipa A? 10%. 10, bravo. Znači, šta da ste tu rešili, Aleksandra? Šta u ponuđenju zapravo znači funkcionalan raspored? Aleksandra? B. Ishodnik kad se ulazi sve po Tako je, Aleksandra, bravo. Kako se zove procedura kojom se urbanistički plan menja po zahtevu investitora? Nemanja? Planski osnovi. Tako je. Šta znači kada u oglasu piše legalizovano? Ovo smo bili brži, Nemanja? Pod B, objekat je zakonjen u upotrebu. Tako je. U čemu je razlika između uknjižbe i predodavljenja? Diskvalifikovani ste, Aleksandra, možete da odgovarate. A, uknjižba je trajne i potvrđene predbeležbe privremenog dok se ne izgleda. Tako je. Ne! A mi smo imali pravo odgovora. Poen za ekipu A. Pošto ste vi bili diskvalifikovani, ovo će ostati na nuli. Idemo dalje. Ovo je tako onako Ja isto, ja ne znam kako se to dogodilo, ali nije ne bitno sad. A je tačno. Znači, Komisija za regularnost je ipak dodelila pare. Vidite se da smo poslili s razlogom. Možemo dalje. Šta je imovinsko-pravni status nekretnine? Marina? B. Da? Pa nije, Rekao se
Šta je imovinski pravni status nekretnine? To nije, ovdje je pogrešno, ko je pravio prezentacije, malo pomerio. Malo hakerski navod. Ja bih voljela da Komisija za regularnost potvrdi Marinin odgovor. Zašto? Jesi čuo? Uređeno svih vlasničkih i pravnih odnosa. Šta je imovinsko pravni status nekretnine? Ne, mogu ja. Ja sam položila za licenciju nedavno. Pod B je, dobili ste pojem. Greška je bila tvoje prezentacije sklapa pa malo. Ko izdaje iste pokretnosti? Pa što ću? Izvao Marina? Tako je, Nema više liste nepokretnosti. Koja vrsta ugovora se koristi za kupoprodaju stana? Ova ekipa je dobila mogućnost da odgovara. Izvolite. Ko je ugovor o kupoprodaji? Sada da vas vidim. Rast cene stanova u 2024. u odnosu na 2023. i to po RNZ-u. Rast cene stanova. 7,2, 4,62. Bobane? Kako? B. Da, Zorane, pušte odgovor. Tako je. Znači, čitate tekst, one blog sa različima. Ko plaća po zakonu porez na apsolutna prava? Da objasnim. Niko. Aleksandar? Niko. Da, prodavac. Porezno preko. Bravo, Aleks. Stižemo. Bravo, Aleks. Nije nešto u redu, jel? Ajmo dalje, to ćemo posle ispraviti. Koji dokument je potreban za ozakonjenje objekta? Da, Marina? Dobro, puštamo. Tako je. Najveći rast prodaje stanova u 2024. godine beleži Boban? Nismo mi zvonili. Oni su zvonili. Pošta uvijek zvoni dva put, izvijam se, Gabriela. Vi ste svi zvonili, vi krećete od Boban? Da. Beograd, odgovor. Neka oni sad kažu. Izvolite. Da. Također nije tačno. Neverovatno, regionu, južne, istočne. Idemo dalje. Koja je najveća postignuta cena stana po metru kvadratnom u Srbiji u 2024. godini? Ekipa? A? Ekipa? C. Tako je. Pravo ste. U pitanju je stan na Beograd na vodi. Idemo od sledeće pitanje. Šta znači kada stan ima otvoren koncept? Nema vrata. C. Nije izašao treći ugovor. Oni su kliknuli. Molim za vratite snimak. Tačno se Šta je najvažnije? Komisija za regularnost i slabosti. Dobro je. Šta je najvažnije za kvalitetnu fotografiju nekretnine? Nikolina? Da nema svetlo? Da. Bravo. Idemo dalje. Koja država Evrope beleži pad cene kvadrata u 2024. Oho, Bobane? Njemačka. Da. Nemačka. Ja vidim i čitate stvari šta je ovo? Koji tip sadržaja? Koji tip sadržaja u vezi sa promocijom nekretnine izaziva najviše interakcija na mrežama? Oho, Stefane, 3D tura, da. Stefane, koliki je porez za kapitalnu dobit? Marina? Tako je. Idemo dalje. Koja institucija procenjuje vrednost nekretnina za kredit? Gabriela? Od B, tako je. Dalje. Šta znači cena sa PDV-om?
Aleksandra? Da se ne uključujući porez. Tako je. Bravo, ajmo dalje. Šta je KDR? Aha, Arjena. A, plan detaljne regulacije, tako je. Šta su infrastrukturni kapaciteti? Aha, Stefane. Vidi se ko učio za licencu, ne da tako je. Koji dokument potvrđuje da objekat može da se koristi? Aha, Stefane. Čujte nam se moravite. Brži su bili. Nije, jači. Brži su bili. Ko donosi lokacijske uslove? Brži su bili levi. Jednako zvonce je malo... Izvinjavam se onda. Morate jače. Kao Stefan. Idemo da... Da li ste osvojili onda taj jedan kvadratić? Onda ćemo, ako je bilo neregularno, vraćamo i idemo dalje. Ko donosi lokacijske uslove? Ajmo dalje. Mi da šemljamo. Stefan je polagao i učio. Ajmo dalje. Koji je glavni razlog zašto kupci traže novogradnju? Aha, Irena. Oni su bili brži, ali dobro jače da smo. Bili su brži, Ne čujem ja odavde. Bili su brži, ali smo... Ajde onda izvinjavam se. Tu je kamera. Da, vraćajte posle kamera. Nisu vježbali. Da li onda im ustupamo da odgovaraju na pitanje? Izvolite. A vratit ćete na ovo. Tako je, ajmo dalje. Kako najčešće propada prodaja? Svi znaju. Pa nije prošlo. Nije prošlo. Ovo... Prvo, ja mislim da su obe ekipe možele pre nego što istaći. A i teško je pitanje. Teško je pitanje, da. Šta kaže Komisija za regularnost? Nikom ništa. Nikom, idemo dalje. Stvari da vam kažem, o propadanju prodaje nećemo li da pričamo. Idemo dalje. Šta je zona mogućeg sporazuma kupca i prodavca? Aha, Nikolina. Može Stefane da pomažite se? Raspon između rezervisanih. Tako je, kupca i prodavca. Idemo dalje. Šta je jedno nepisano pravilo dobre prezentacije stana? Ja mislim da su razumeli. Nenade Đedoviću. Da. Tako je, da miriš na vanilu. Idemo dalje. Nije sladoled. Porezom na imovinu se ne smatra. Gabriela mora da odgovara. Porez na nasleđe i pokuce. Ajde dalje, druga ekipa ima da proba. Kako kaže Stefan? Ajmo, jeste, bravo. Idemo dalje. Iz ponuđenog izdvoji tehniku direktnog marketinga. Aha, Stefan? Lična prodaja. Tako je, lična prodaja, vidi se ko je učio, ali... Zvona još prodaja. Kada je osnovana agencija Solis nekretnine? Aha, Marina. 1992. Bravo za prvu rundu. Sada idemo dalje. Imamo drugu rundu pod nazivom šaljivi kvadrat. Pravila su sljedeće. Nakon ponuđenog pitanja na ekranu, ekipe imaju maksimalno 15 sekundi da odgonetnu šaljiv, ali logičan odgovor. Ekipa koja se pre oglasi zvoncetom ima prednost u odgovaranju. U slučaju netačnog odgovora šansu dobija druga ekipa. Tačan odgovor 1 kvadrat. Nema ponuđenih odgovora, imate samo pitanje. Zorane, možemo dalje. Koja vrsta nekretnine ima više kvadrata, ali manje spratova? Stefane? Nemanja. Dobro, čekaj ću vas govoriti. Kuće, bravo, Nemanja.
klijent pita šta je realna cena? Možete se dogovarati? Možete se dogovarati? Aha, Bobane. Ja bih sad rekao, kupac će ti to odgovoriti, imati cenu, ali ću reći odgovor tržišna cijena, tržište će dati odgovor koja je to realna cijena. Dobro. Regulatornu komisiju ću da pitam, pošto je odgovor. Nije bismo da čujemo drugi odgovor, što ćemo da... A nije dovoljno ovaj kreativ. Hvala. Ja bih rekao ono koju je kupac spreman da plati. Bravo, Nenad, je oteše vam! Ajmo dalje. Šta se dobije kada se spoje nekretnina, snalažljivost, dobar kontakt i X-faktor? Agent za nekretnine. Imamo li drugi odgovor? Niste trebalo puštaš odgovor pre. Ali prihvatamo ovakav odgovor. Koji mesec u godini je najbolji za agente? Teče vam vreme. Se misli na tačan mesec? Nije ovo ispit, Stefan, nema što biti. Mesec s najboljom zaradom. Kako? Mesec s najboljom zaradom. Mesec s najboljom zaradom. Dobro. Onaj u kome ima najveća zaradom. Tek je počeo da radi, a sve zna. Koja boja u interijeru prodaje stan brže? Aleksandra? Bravo. Tako je. Evo, Koji tip oglasa se naziva mamcem i Solis ga ne koristi nikada? Aha, Marina? nekretnina koja je prodana. Bravo, Marina, jeste. Stan koji je već prodali se još oglašava. Kada prodavac kaže nisam u žurbi da prodam, šta agent u sebi najčešće pomisli? Ovo me zanima. Niste ni svesni da jeste. Niste ni svesni da jeste? Sviđa mi se odgovor, ali nije. Hoćete li vi da pokušate? To je previsoka cena. Previsoka cena. Ovaj se neće ovako korigovati cenu. Komisija šta kaže? Ćemo priznati ovaj odgovor? Može. Da! Slušajte kvadrate, jel? Kada agent kaže kupcu stan ima potencijal, šta to najčešće znači? Aha, vi ste već spremni da odgovorate. Pa znači da je dobar stan i ima potencijal da se brže proda. Da li možemo da čujemo vaš odgovor? Može bolje da se organizuje, možda se pregradi ili... Stan je zašto remontiranje. Šta kaže komisija? Koji odgovor ćemo, da li ovaj odgovor možemo da priznamo? Vaš nije ni na ulazi. Ovaj B. Da, dobro, važi. Priznamo vam onda jedan kvadrat. Ajmo dalje. Ako stan ima otvoren pogled, šta kupac obično može da očekuje? Da nemaju zavise. Da nije u blizini druge zgrade, da ne gleda direkt na neku nekretninu. Dobro, slušamo vaš odgovor. Mislim da je komisija odlučila... Da nemaju zavise. Da neće gledati komšutanjir, mislim da bi po vaš odgovor mogli priznamo šta kaže komisija. Dobro, ajmo dalje. Koji je tajni san skoro svakog kupca kada pregovara o ceni stana? Aha, Aleksandra? Visoko spuštanje cene. Ja bi ovaj odgovor već priznala. Da kupi nekretninu u pola cene, pa to mu dođe to. Idemo dalje. Kako se naziva kupac koji traži stan sa idealnim rasporedom, a zapravo ni sam ne zna što traži? Kako neodgovorno? Idealno. Dalje, imate li vi neko ponuđeni odgovor? Možete da pokušate. Evo i gosti kažu šetač. Šetač? I Brelan vi? Učuje se prihvata. Prihvata se gostima sve. Jeste rekli odgovor? Šetač. Niko nije dao tačan odgovor. Kupac sanjar ili maštar? Sanja, oni vam razgovor. Prvo sanja, pa onda Koji je najčešći izgovor kupca za odustajanje nakon razgledanja stana? Znači izgovor, najčešći izgovor. Aha, slušam, Nenade. Da, nema njih, ne znam ko je zvonio.
Nema terasa, nema terasa. Najčešće. Pa, ima ih toliko. javit ćemo se, hvala. A, bravo, još malo da dalje. Kada kupac kaže moram da se konsultujem sa porodicom, šta agent obično pomisli? Osim jao, šta pomisli? Znači da se ne pita kupac, nego... Žena. Šta vi kažete? Šta vi kažete? Nije mu se svidio stan. Nije mu se svidio stan. Pa komisija, regulatorna komisija za regulaciju šta kaže? Nema ništa od kupovine ili samo da su normalni. Da li ćemo priznati izgovor? Šta kaže komisija? 0-0. Nema kvadrata, idemo dalje. Koja životinja ima najveće šanse da kupi stan u sutere? Aleksandra? Samo u Beogradu. Krtica! Bravo! Idemo dalje. Koja životinja najčešće prodaje stan u prizemlju? Hajde, pobane. Prizemlje. Gabriela? Zviraška? Ne. Pokušajte, možda pokušate. Zmija. Ide... Po vama je zabranjeno razgovara. Ležija ide. Kažite? Ležija ide. To bi Crnogora treba da zna. Nemate odgovor. Zmija ne prodaje prezent. Može, zmija. Ne. Nisam znao da ti je to odgovor. Publika da ne dobacuje. Čudimo da zmija ne dobacuje. Ne znate sve odgovore. Koja životinja kupuje isključivo sa lovcem? Marina? Dalje? Žirafa. Tako je, žirafa. Salonaci kupuju Ajmo dalje. Treća runda asocijacije. Pravila su sljedeće. Nakon ponuđenih pojmova na ekranu, ekipe imaju maksimalno 10 sekundi da odgonetnu asocijaciju. Ekipa koja se pre oglasi s dvocetom ima prednost odgovaranja. U slučaju netačnog odgovora šansu dobija druga ekipa. Tačan odgovor je 1 kvadrat. Publika ne može da odgovara. Možemo dalje. Zorane? Krov, terasa, potkrovlje, tavanski prostor. Asocijacija. Boban? Kuća. Ne? Krov, terasa, potkrovlje, tavanski prostor. A što mi? Marina, ako ne zna, onda... Marina? A kako to sad onda regulisam? Pa vi ste otvorili pogrešno ste dali. Možemo opet? Terasa, potkrovlje, duplac. Hoće? Ne. Predsjednik hoće da šapne neko. Predsjednik može da uči, pošto nisu tamo otvorili, neće da biti kvadrat, šta kažete? Bravo, predsjedniče! To je to! Ali vi ste dobili 0 kvadrata, idemo dalje. Dakle, predsjednik u kvadrat je. Nije ti loše ideja. Gužva, 3 adrese u satu, parkiranje u Rikverc, stan na 5. bez lifta. Gužva, 3 adrese u satu, parkiranje u Rikverc i stan na 5. bez lifta. Na čega vas ova asocira? Stres. Teren Grovo Stefane! Nemoj da se prvi javi. Ali ne znam odgovor. Da li bi on dao taj odgovor? Ajde, dogovorite. Vaše to zvonce, molim vas, to je tako, možda malo nežnije. Lokacija, cena, kvadratura, posrednička naknada. Aha. Odgovor u 3 sekunde. Ne, 10 im je dao. Možemo mi, pošto im već treba 10 sekundi. Oglas. Izvolite. Ne. Znao sam. Lokacija, cena, kvadratura, posrednička naknada. Sve mu dođe u kupoprodaji. Neću slike u oglasu, ne primam agencije, mogu danas u 12 nikad više, komši nudili više. Aleksandra? Prodavac, bravo Aleksandra. Sada, molim takmičare, sada ne možeš da... Eto,
Molim vas da prebrojite vaše kvadrate. Lana, molim da prekontroliš brojanje. Lana, ne ubacuj kvadrate. Kontrolni list. Onda u tom slučaju imamo bonus pitanje. Samo sekund da još podijelim. Da. Jesi ti sigurno? Ja sam sigurna, 100%. Idemo na bonus pitanje. Pušte Zorane. Bonus pitanje. 27. Imate 60 sekundi da se dogovorite u okviru ekipe. Smišljate odgovor. Najkreativniji odgovor nosi, a x kvadrata sam stavila zašto x, nosit će 2 kvadrata, jer to pravi razliku, mada bi jedan pravio, a neka bude 2. I glas publike će odlučiti koji odgovor je kreativniji i koji će poneti 2 kvadrata, samim tim i pobednika današnjeg kviza. Pitanje glasi, koliko je agenti? Naravno, treba odgovor da bude duhovit, šaljiv, originalni. Koliko je agentima dovoljno da završe posao iz snova? Izvolite, vreme vam teče od 1 minuta. Evo, merimo. Najkreativniji. Pitanje je dobro, da. Ja sad razmišljam za sebe. Vaše pitanje ne? Čitav život. Ali vi možemo, tako? Vi ćete samo da ocenjujete. Ostaće da vas mrzi. Ne. Prvi ćete odgovarati, ali odgovarat ćete obe ekipe. Aha, nema kako. Nema. Čujte se izbaci. Pa ima još 10-15 sekundi. Sad će Đedović kod nas dobio već više puta za najbolji vic nagradu. Ajde, čekaj. A Boban je isto opasan što se tiče duhovitosti, tako da ovo je ozbiljna trka će biti. Da li ekipa A ima odgovor? Da li ekipa A ima odgovor? Odlično. Molim vas, ne. Ekipa B ima prednost, prvi su se javili, prvi su smislili. Izvolite, slušamo vas odgovor na pitanje koliko agentima dovoljno da završe posao iz snova? Bobane? Moj odgovor bio, mislim... To nije vaš, to je ekipa, ekipno. Naš. Više sam skoncentrisao koliko mu je dovoljno. Moj odgovor bi u stvari bio, potrebno mu je da sanja o tom poslu iz snova. Ali koliko je agentima dovoljno? Pa sad treba. Pa nek spava što duže. Jedan san. U tom poslu i završit će taj posao. Dobro, slušamo ekipu A. Koliko je agentima dovoljno da završe posao iz snova? 3+3%. 3+3%. Evo ovako. Ja neću da kriticiram našu ocenu. Molim vas da podizanjem ruke glasamo koja ekipa je dala za vas kreativni odgovor. Da li je to ekipa A? Ekipa B? Lana, 2 kvadrata ekipi A. Ne moramo da prepravimo. Gordana da izađe i da ekipama uruči simbolične nagrade. Da, evo Lana će ti pogledati. Evo ovako. Dakle, vi ste Nenade kapitan, da. Evo, dakle, uručujem vam nagradu, ovo je naš avatar, naš čovečuljak, maskota,
naš Svetlan. Izvolite, Svetlana. To je prelazni pekar, ostaje u vitrini firme, a vidim da trebate godinu dana. A za ekipu B... Ovo možemo mislim. Isto je prelazni, samo je pekarčić i ovo je Svetlančić. Manje vitrini. Hvala moje ekipi. Sad, za sve. Da. Ovo je, dakle, jedna kućerina za ekipu A. Izvolite. I druga kućerina za ekipu B. Čestitam. Izvolite. Podelite se. Možete između sebe. Za Svetlana malog da naraste do sledećeg. Pitaju koliko ima kvadrata, ima li kvadrati za njih? A sada evo i svakome da se skući svako po kućica. Izvolite. Izvolite. Da se skućimo, da se svako skući u našoj Solisovoj kući. Izvolite. Da kupite po kuću od tih, kako si ga nazvali, posla iz snova. Tako je, bravo. Hvala vam. Imamo i nekoliko pitanja što smo dobili preko Slido platforme. Da li je u planu okupljanje članova klastera, druženje ili eventualno neko putovanje? Za Marka pitanje nam, tu Marko. Marko, šta bi posavjetovao novom agentu koji tek ulazi u posao? Puno rada i istrajnosti. Puno rada i istrajnosti, dobro. Možete vidjeti koje pitanje. Opet za Marka pitanje. S obzirom da si planinar, koji je najviši vrh koji si osvojio i planiraš li osvajanje novih vrhova, privatno i poslovno? Koji je najviši vrh, Marko? Nisam spomenuo kad sam se tamo predstavio u početku da volim, pored posla i porodice, Suvu planinu. Aha. Tako da ja vreme provodim na reci u svojoj planini, najviši vrh je Trem 1810 metara. I nekoliko puta godišnje se ispenjam sa velikim užitkom. A novih vrhova, što se tiče planinarenja, to bi možda bilo to, a što se tiče posla, to ćemo vidjeti. Nemam ništa protiv. Novi vrhovi da se osvajaju. Hvala Marko i dakle evo da sada zaključimo. Zaista mi radimo jedan human posao, vredan pažnje posao i nadam se i verujem da će ovaj današnji dan, ovaj drugi dan agenta doprineti da imamo još više samopouzdanja, uspešnosti, radosti i rezultata. Želim vam sve najbolje, srećan vam dan agenta i vidimo se na 3. danu agenta sledeće godine. Hvala vam. Sada vas pozivam da nam se pridružite na ovom koktelu i da se i dalje družimo. Izvolite, dragi gosti, izvolite, dragi agenti. Čestitam i živeli.